Nasilje je trenutno toliko da Srbi na Kosovu i Metohiji bukvalno strahuju za goli život, rekao je ministar odbrane Miloš Vučević na svečanosti povodom završetka školovanja 12. klase visokih studija bezbednosti i odbrane i oficira 66. klase generalštabnog usavršavanja škole nacionalne odbrane Vojvoda Radomir Putnik. Vučević je uručio replike srpskih srednjovekovnih mačeva polaznicima 12. klase visokih studija bezbednosti i odbrane i oficirske sablje trojici prvorangiranih polaznika 66. klase. Svesni smo da je naš narod kroz celu svoju istoriju visoko vrednovao slobodu i mir, ali da je, nažalost, dugo morao da podnosi tuđu vlast, bivao prinuđen da ratuje. Upravo zbog takvih istorijskih okolnosti, Srbi ljube slobodu i mir, a logično ishodište takvih osjećanja je i naše opredeljenje za vojnu neutralnost. Vojvoda Radomir Putnik je govorio kakvi su nam oficiri, takva nam je vojska. A onda prirodno proističe kakva nam je vojska, takva nam je država. Zato sada, dame i gospodo, u vas gledamo kao u budućnost i vojske i države. Budite i vi potomci dostojni svojih predaka. Kroz različite nastavne aktivnosti usvojili smo znanja neophodna za buduće dužnosti u sistemu odbrane. Naučili smo da pratimo ubrzan tehnološki napredak u vojnoj sferi, ali da razumemo geopolitičke i bezbednosne izazove sa kojima se suočava naša otadžbina, a zajedno sa njom i Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije.